U Beloj Palanci nedavno je završena rekonstrukcija predškolske ustanove Dragica Lalović. Rekonstruisana su dva objekta, Dečija radost i Izvorčić. Rekonstrukciju je finansirala Kancelarija za javno ulaganja Republike Srbije. Kad radi se o rekonstrukciji oba objekta predškolske ustanove Dečija radost i objekat Izvorčić koji su u različitim delovima grada, jedan objekat je završen pre negde dva meseca pre početka školske godine. Sva ta deca su sada u jednom objektu. Pre 20 dana je završena rekonstrukcija drugog objekta. Krenulo se sa sređivanjem, vraćanjem kompletnog inventara, opreme. Mislim da ćemo negde za 10-15 dana imati kompletno sređen i drugi objekat, tako da će se ona deca razdvojiti. Svako će ići u svom vrtiću. Podrška je Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjem, znači kompletna sredstva, negde skoro 100 miliona dinara je obezbedila Kancelarija za upravljanje javnim ulaganjima. Naše učešće je bilo u izradu projektno-tehničke dokumentacije, negde 10 miliona dinara smo potrošili iz našeg lokalnog budžeta da bi pripremili odgovarajuću projektno-tehničku dokumentaciju. Opština Bela Palanka će konkurisati kod Ministarstva prosvete za nabavku nove opreme za predškolsku ustanovu. Predsednik opštine Goran Miljković je rekao da je Bela Palanka sa opštinama Etropole i Dupnica iz susedne Bugarske konkurisala za projekte prekogranične saradnje i da se uskoro očekuju rezultati za 5 važnih projekata. Trenutno je završen jedan konkurs programa EU Pro. Dobili smo sredstva za rekonstrukciju naše ustanove kulture Remizijana, negde oko 150.000 eura. Drugi projekat koji smo dobili je izrada projektno-tehničke dokumentacije za adaptaciju naše brownfield lokacije starog pogona fabrike Femid. Očekujemo i podršku za treći naš projekat, a to je rekonstrukcija onog restorana na Vrelogu gde želimo da uradimo jedan kulturno-turističko-edukativni centar sa rekonstrukcijom donjeg dela i gornjeg dela gde se nalazi letnja pozornica. Nadam se da ćemo i tu dobiti podršku. Bela Palanka je do sada realizovala brojne projekte koji su realizovani u programima EU Pro i SWIS Pro.